U reality elita sinoć se održala Mićina igra istine. Svaki od učesnika je dobio pitanje od učesnika poznatije kao Lipi Mića, na koje se očekuje da odgovori se istinito. U jednom trenutku su Bojana Pavlović, Daniel Munjez i Stanislav Krofak odgovarali na Mićina pitanje, a brzo su se i ostali uključili u diskusiju pokrenutu jednom od pitanja. Bojana, šta si htjela da kažeš? Upitala je Mića. Voljela bih da je Pablo ispao, a ne sluba. Po mom mišljenju je on jako pametan čovjek i može da sve kaže. Anđelo je zvao svoju podršku da glasaju za Pabla, rekla je Bojana. Bojana, idioti koji su bili nominovani i nisu zaslužili da budu iznad Pabla. Ali ajde, dodao je Anđelo. Neka su glasali za Pabla, on je dobar čovjek i neka su glasali za njega, istakao je Munjez. Munjez, što ti misliš da Ša ošiša Stanislava? Upitao je Mića. Ljudski je da to uradi. Ja sam za to, odgovorio je Munjez. Stanislav nema ništa protiv toga da ga ošiša Ša, rekao je Terza. Boro, je li misliš da je okej da se mešaš u svađu Milice i Žane? Upitao je Mića. Nema potrebe da Žana pecka Milicu. Pecka je zbog Teodore. Ako hoće to da radi, neka radi, rekao je Terza. Stanislave, da li Maja ispunjava sve kriterijume da uđeš sa njom u vezu? Upitao je Mića. Pa izgleda da da, ovako je ne poznajem, istakao je Stanislav. Ko ti je zgodniji, Maja ili Miona? Upitao je Mića. Maja, odgovorio je Stanislav. Slađo, šta kažeš? Upitao je Mića. Neka je ovo rekao, meni je Maja bolja riba od mene, rekla je Slađa.